Ćao svi ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da teramo Forda isto kao i kadeta, po tribine, na stepeni koja je pod kusinom. Ford im, kadeti imao, ima sve, ima amortizer i sve ok auto i onda je to uspeo da odradi. Ovo je sad podignuto i mnogo će više se nagne, jer ta strana koja je na stepenice neće da amortizuje, neće da legne, nego će još više da bude podignuto. A podignuto i druga strana. I sad ćemo što će bude. Gume su malo loše, ispuštaju, možda se odlepe neka, nema veze, to će bude show. Sad će mnogo bude zajebanije nego što je bilo sa kadetom. E, sad ćemo probati to i sa Fordom. Hvala što ste gledali video!